Ja ne podržavam ovaj amandman, zato što ovim amandmanom praktično se dovode u različitu situaciju svi oni koji treba da budu kontrolisani. A svi treba da budu kontrolisani i dobro je obrazloženje, evo ovde bi se složio sa stavom vlade, znači da je članom 84 zakona o budžetskom sistemu utvrđeno da budžetska inspekcija ministarstva nadležno za poslove finansije, između ostalog, vrši inspekciju i nad autonomnim pokrajinama, a članom 86 da je funkcija budžetske inspekcije ministarstva finansija kontrola primene zakona u oblasti materijalno-finansijskog poslovanja i namenskog i zakonito korišćenja sredstava korisnika sredstava budžeta autonomnih pokrajina. U svakom slučaju, uvek postoji mogućnost kontrolisanja budžetskih sredstava, a ja dobro znam da bar na nivou vlade autonomne pokrajine Vojvodine zna se šta se radi i to je potvrđeno i stavom građana Vojvodine na prošlim izborima da se zna šta se radi, jer upravo takva vlast je dobila ogromno poverenje građana.